da barem imam treću ruku ili da mi neko pomogne. Koliko god mislili da uvek imate sav alat, uvek se ispostavi da nešto fali. Danas imamo jednu zanimljivu pokaznu vežbu, pa da vidimo o čemu se radi. U današnjoj pokaznoj vežbi pravimo treću ruku ili pomoćni alat, kako god. Dakle, šta nam je potrebno? Ja ću iskoristiti ovo parče drveta, vi možete iskoristiti nešto drugo, može to plastika, keramika i tako dalje. Uzet ću ovih par komada krokodilki, uzet ću kabel, presek 1,5, mada je preporuka 2,5, pun presek, i da počnemo sa našom pokaznom vežbom. Meni će trebati ovoliko, tako da kako vama odgovara, vi tako radite. Ovo nam više ne treba. Preporuka je uzeti skalpel, oprezno sa žiletom. Skidam izolaciju. Lako se vade kablovi. I sada ću da uzem blankerice i da izblankiram ove kablove. Vidjet ćete i zašto. Sada uzimam ove šrafove. I sada ću da zašrafim za ovo drvo. Dakle, to bi trebalo ovako da izgleda. I to je to. Evo kako je ispalo. Dakle, ostalo mi još samo da blankiram i zalemim ove krokodilke i vidjet ćete o čemu se radi. Uključujem lemilicu. I sad samo da zalemim i to je to. Malo ću umočiti u ovu pastu za lemljenje. Lemim i ostale provodnike. Stavljam i ovdje lema da bude bolji kontakt. Zalemio sam ove krokodilke i sada mogu da stavim ove kapice. Preporuka je uzeti kabel 2,5, pun presek, 1,5 nije baš najbolji, ali može da posluži. I evo kako ovaj sad alat funkcioniše. Dakle, uzmete krokodilku, možete uzeti i veće krokodilke, sve zavisi kako vama odgovara. I ovdje mincate, kako se zove, ovim kablovima. I sad tu pravite razmak kako vama odgovara. Evo sada ćemo pokušati ovaj kabel da zalimimo. I evo ga, to je to. Idealno za kablove. Samo eto, preporuka je naći deblji kabel i to je to. Evo sada ću uzeti ovu štampanu ploču. Kada pravite ovaj alat, preporuka je da kablovi budu što kraći. Samo eto što vodite računa da ne oštetite štampanu ploču. To je to. Vi sad možete lepo da zalemite. I ovdje kako se zove eventualno kabel da uzmete. Bez ikakvih problema možete da zalemite. Dakle, eto, napravio sam ovu treću ruku. Pomoćni alat. Uzeo sam ovo parče drveta. Ove krokodilke, kabel 1,5 pun presek, mada preporuka uzeti 2,5 ili više. Evo kako sam ja to napravio. Vi možete kako hoćete, dakle možete uzeti neku plastiku, keramiku, možete uzeti one kao nastezanje, kako god vama odgovara. Ja sam uzeo drvo zato što meni više tako odgovara. Možete
i da uzmete na primjer neku lupu ili lampu za osvjetljenje i to je to. Uglavnom, ima i da se kupi i gotov, uglavnom meni će poslužiti ovaj. I sad kako vama odgovara, uglavnom možete i sami da napravite. Eto, vidjeli ste, nikakva filozofija, uzmete par kablova i krokodilke i to je to. Eto, vidjeli ste i ovu pokaznu vežbu, dakle, lako je biti majstor sa alatom, a i ti bez alata. Možete da kupite, možete da napravite, sve zavisi kako vama odgovara. Dakle, vrlo jednostavno i korisno. I meni će uglavnom poslužiti. Uglavnom imam problema tako kada treba kablove da zalimim, onda stalno se mučim, te ukrivo zalimim kablove, a ovako mogu da zalimim pravo i tako da bit će to super. I tako da to bi bilo to u ovoj pokaznoj vežbi i mi se vidimo u sljedećim kulturnim i zabavnim aktivnostima. Čiča miča i gotova priča. I gasi tu kameru.